što se širi dalje gluposti, da čujemo tebe iz prve ruke, zašto je matora sada ovaka i šta se desilo između vas dve. To, razumeš šta te pitam? Razumete vas, hvala. Odlično. Dok smo bili u fabrici, ja, Sara i ja smo pričale generalno... Ovo je mnogo bitno, ja čujem. Neno, Miljane, ljudi. Ja i Sara smo pričali, točnije, Sara i ja smo pričali generalno o nekim stvarima. Priča više! O nekim stvarima i pričali smo vezi, šta je bilo? Nešto, neće smo se. I da dotekle se teme zašto je ona ispala žrtva i napolje i sve to gluposti. I to je bilo i Janjuš, i ona da priča po kući kako ona i Janjuš imaju nešto, da im neko držao stražu dok su se oni ljubili. To svi pričaju, i među ostalo da je meni Jovana to rekla. I onda se Jovana napitala na mene zašto sam ja to rekla Sari, jer to ona meni to rekla poverenjom. To su svi čuli gledalci, tako da ne razumiju što me pravo. Može replika Hmato ako hoće. Miča, da je Miki. Hoće ovdje ako hoće. Da, da je Miki.